Dobro večer. Dobro večer. Večer se malo maltretirao, ti vam moram i ja malo, eh? To je inače ovako, moraš, ne mogu pričati s onima tamo na kraju, pa moram malo me zavjeti. A tamo, tamo. Gospodin ormara, gospodin malo ipak je ono, zrelim godinama, znaš. Zašto to smiješno? Zašto to smiješno, ne? Jer on nije svjesan da nije više mladić. Šta ste dali gospođi u piće? Ništa, ništa. A šće? Aha, ja sam rekao, ovo, dobro, izvinjavam se. Nisam ništa rekao, ja sam rekao da su pari, nisam rekao. Zašto se izvinjavam? A zašto vi mi govorite to čer iz prvog braka? Na, da upotrebimo materijale, može, može. Znate kako je kad imate čer iz prvog braka, ono svi ovdje po 20 godina, da, da, znamo. Da, zajebano, da, da. A koliko ste brakova imali? Tri. Za sad tri, evo. Česti dame, aplauz za gospodine. Tri braka. Svaka čast. Vratit ću se ja vama, sad hoću malo njima, jer nisu mislili... Da, ne, evi ga, što moraš? Ma nećemo letirati, samo pričamo onako malo, da. Vi ste ime, predno, ime, samo ime. Tomica. Tomica je perica, okej. Okay. Tomica, čime se bavite? Jesmo na ti? Čime se baviš, Tomica? Ništa. Student, aha, da, da. Dobro, pa da, ono da jest ništa. Iskreno. Iskreno. Tomica, imaš kakvu životinju kod kuće? Psa, mačku, svoja, tigra, ništa? Ništa, ne voli životinje. Pojedeš. Pojedeš, jel? Aha, ok. Nisam bio siguran.